nasmijat meni nešto. Ne, ja ne napadam njega, bilo koga. A meni da okrećeš priču, sa mnom to ne ide tako. Ti znaš kako sa mnom završava. Ja kad sam mislio da on nije u pravu, sam u majku juče bio sam spreman da ga prebijem. A ti da ne budeš upra, ja sam pravedan. Na prvom mjestu pravedan. Na prvom, zato sam bio na njegovom mjestu kad je on bio u pravu. Ja sam u prvom mjestu, meni žena ko žena. Znači sam ako je pravedna, ako si kurva i neizvrobna. Meni značiš ko atom, ko čestica. Vidi kolega. Dosta, ajde, beš na tamo, ajde. Kolega ne, a kolega bi nazad. Samo kolege, ono što se dešava za 5 godina kod mene se dešava za 5 dana, 5 dana, 5. Kod mene nema. Jesi ti sinoć prozivao mene, jel ti si bio pravo? Ja sam u stanju ubio sinoć da ubiješ ti mene ili ja tebe. Ona, ako je neispravna, ja sam, ja, ne ti, slušaj me sada. Ti jedna situacija, ti si danas sve vrijeme stojio i gledao kroz kuzet dok je ono dao sam ako. I sada, slušaj me, sad ćeš vidjeti, vidi, sad ćeš vidjeti kako rješava stvari car Filip. Neko ti, ne mudro, ne polako, ne ovako, neko direktno, sad plačući van na kapiju. Na kapiju. Ona meni uzela parfeme da mi razbije, ja razbio svu šminku, od onoga za oči do parfema, do svega, sve. Ja tako, jel mene striktno boli ku... Šta misli njen tata, njena mama, narod, ona, ti, svi. Zamisli, i ona, ja ju gledam na ekranu, šta priča, kako laže. Ja dolazim, kupim svoje stvari i kaže ona, ali kupiš svoje stvari, da kupim. Nećemo razgovarat, nego možeš samo da me poslušaš. Ja ju kažem, tako i tako, kaže ona, ne laže. Ja kažem, jesam sjedio Đedoviću samo s tobom, jesam radio išta na žurci. Na rođendan, jesam sjedio s tobom, jel se na kvaru nasmijala Marko i šla ovo, jesam provalio, jesam zvao Marka, jel potvrdio, jesam njemu rekao, ti radi šta hoćeš, jesam tebi rekao, ona je za mene završila, ja ne čekam 2 greške, 3, meni su sitne greške koje mi mogu proći, prvu koju vidim pravu, za mene je kraj, za mene je buraz, ti mene ne znam, možemo se pomiriti, da, pa ako hoćeš doći da se pomiriš sa mnom, ja da njega napadam, a ja znam da je u pravu da mi je samo i meni i njoj, i ti meni da ispireš mozak iz dana u dan, iz noći u noć, on je kvaran pa je kvaran, ali i ona je kvarna pa je kvarna, on je kvaran ali s pravom, a ti si kvarna bez prava, e to je velika razlika, on je mudar, kvaran i promišljen i perfidan ali s pravom. Ti si sve to bez prava. Ajmo da prvo kod mene na prolaz. Kod mene sam, mene moja mater naučila da samo pravda ide. Moja sestra u životu, kad nije, ja, moja sestra je imala 2 momka prije muža svoga. Oba dva sam razbio od batina. Kada je bio taj drugi momak, kad je bio on u pravu, ja sam doveo nju za kosu pred njega i rekao, jel ona u pravu? Nju ne mogu da udarim, jel je žensko. A sad bi ju ubio. Sad idi da te ne vidim više nikad, jer ako te vidim u mom dvorištu, morat ću nju da ubijem. Jel nije u pravu? Ja sam, mene je moja mater stvorila da bude u pravu. Ne, ma nije on samo na zadrugoviziji, on je i sinoć, on je kvaran i perfidan stalno. Ali s pravom, s pravom, on je izabrao svoju kvarnost indirektno, a ne direktno. Zato što neće da napravi to od sebe, od nje, od nekih drugih ljudi. Pa je zato indirektno. Ja sam direktno kvaran. Ali jednog trenutka nisam bio kvaran. Bio si, ali si bio s pravom. Sve u hodu. Bio si, ali si bio s pravom. Ja gledam na ekranu, ja vidim što sam ja napravio dan. Jer sam jutro se raskinuo s njom, ne mogu ja zaspat. Ja kad sam nepravedan, ja ne mogu zaspat. Ne radi nje. Ja nosim jutro s Niki u rehabu 7. Pokucam, ja ne zaspat. Ja kajem Niki, ovim rečem. Ja sam pravom. Rekao mi Fran, rekao mi Fran. Kajem Niki, Niki, jel čuo Fran? Ja sam mislim da spavim. Rekao mi Fran. Ja kao ne mogu zaspat, jel mislim da sam ispao nepravedan? Ne mogu. Ja koga boli k***? Boli k***? Da li ćeš spavati na kamu nas? Ja li ti stere sada, ti želim, ti stale neke. Budiš moj po benestu. Ja kad me ovako
zajedno pa prvanje. Muči me tu nešto, ne mogu zaspati radi njega, koji mi je niko i ništa, mene boli njega. Sutra da umre, ja bi rekao, joj, spokoj mu u duši, preko sutra bi ga zaboravio. Koji on mene? Ja razmišljam, ali ako sam ja ispo nepravedan u toj situaciji, nisam ispo nepravedan što sam završio s njom, to nisam razumio. Je li on bio taj koji je bolio, nju je bolio, tu nisam ispo nepravedan. Nego ja jučer razmišljam, meni Miki kaže, ispo si nepravedan. Vidim ja mene tišti, Marko, nisam svoj. Ne mogu zaspat sinoć nakon rasprave s njim. Vidim, nemo, ja se posvađam s njim. Ja njoj kažem, ja njoj upravim s dogovorom, ona meni bahato. A meni ćeš bahato, a ja još neispravan za tebe. A ti još meni bahata i bezobrazan, puštaj 1000 puta i tebi i matoru i svima. I ja jutro spoludim, poludim iz razbijan stakljom u stol, šakama u zid, napolje, nutra van, i neću da pričam s njom, neću da... Kao tužna, tamo na dokumu, poliku... Ti znaš kako ja pređem preko stvari, ja nisam on. On je 5 godina bio s njom pa mora. Ja pređem za 5 minuta. Za 5 minuta pređem. Ja se jesam zaljubio nju, ja jesam zavolio nju. Ali meni ćeš ili biti pravna i poštena ili nikakva.